I gde ste bre igračine vaš čovek Ćofi ovde dobrodošli u moj novi video. Danas igramo Ktanenancija po gradu. Pre samog vide delim $4.000 giveaway. Da, dobro ste čuli, $4.000. Šalim se, naravno da ne delim. Da li je moguće, brate? Ajde, krenimo u video. Wunderkind, Janko, Wunderkind. Pogledajte šta se događa ovdje. Znači zamka prosto jede zombije. Znači kida ih, evo. Znači ni jedan neće ostati živ, što je mnogo zanimljivo. Ok, na slovo H mogu da vratim krov, ali neću. Lepše ovako kabrio. Ova kola ubacujemo sad u garažu. Finally! Treba će vam, ako se ne varam, jedno 8 lepljivih klipova. Ok, samo da vidim. Ja mislim da je 8 komada dovoljno. Jao, brate, eno ga. Ha! Ne, šta je ono?